Prva što je otišla u vojsku. Devojke ide u vojsku sve? Idu devojke u vojsku i jako je bila zadovoljna kako se ona volila, jako je volela da ide jer uvek se bila tako obučena kao da ide ne znam gde. Ja sam bio u vojsci 3 godine i to svaki koji se rodio u Izraelu ili dođe u Izrael mora ići 3 godine muškarac i 2 godine ženska. A ja ako sve uzmem zajedno, ja sam bio 3 godine, pune 3 godine i posle toga svaku godinu sam išao na vežbu, što je najmanje bilo mesec i po svaku godinu. I ako sredim i vojne i sve što je bilo, ja sam bio najmanje 9 godina u vojsci do sada. I kad sam imao 45 godina, ja sam svršio sa svim. Teško biti stalno u pripravnosti? Možda nije teško, ali svaki od nas zna da to što je tvoja dužnost raditi, ti radiš to. Nema u tome. To, ne misliš na to da ideš, ne ideš. To se mora ići, ideš. Vlado, vi ste po majici Izraelac, po ocu Slovak, a pričate dobro srpski. Imali ste samo 14 godina kad ste otišli? Tačno. Ja sam imao manje od 14 godina i to što sam zapamtio odavde, sve pamtim. Učio sam se u školi slovački, srpski i malo ruski. Pamtim koliko pamtim, to je prošlo 45 godina. To je mnogo. Teško je pamtiti. Možda nemam akcent normalan, ali ja to što ja razumem dobro i čitam dobro, nemam problema. I sad ste obišli Srbiju za 3 dana. Tačno, bili smo na izletu, opasnom izletu, to je bilo zaista divno. Ja nikad nisam znao da je Srbija tako lepa kao što smo videli. I za 3 dana smo prošli 1150 km, to je zaista divno je bilo. Sve divno, kako da kažem. Ne znam što da kažem, zaista, odlično je bilo. A Izrael? Izrael, mogu reći da je to divna država, što za 60 godina je sastigla, što mnogo država za mnogo više godina ne mogu da sastignu. Jeste li znali ivrit, jezik Izraela? Nisam znala, tamo smo učili jezik. Jedan put nedeljno uveče sam išla u školu jednu gdje je bila učiteljica za ove nove što nas je učila jezik. 2 časa smo imali jedan put nedeljno. Danas to već je sve organizirano i na 3 meseca ili godin dana uče jezik. Onda je bilo samo uveče jer trebalo je raditi preko dana. Danas ko dođe u Izrael kao novi olimi što se kaže, to se olim zove, to je novi naseljenik ili oni idu na godinu, ne, na 2 godine idu u jedno mesto, ima specijalne zgrade da ih meste i tamo uče jezik, tamo ih uče šta treba raditi, kako treba raditi. Ja našim strancima obično kažem da su oni nešto kao ambasadori svoje zemlje. Čujem da se već smeju kad su čuli da ćete biti ambasadorka. Da. Ja mogu tako se jako volim Izrael, meni se jako sviđa i ne žalim što sam otišla uopšte, jer me više put pitaju, ne žališ, ja kažem, ni jednu minutu ne žalim što sam otišla, jako sam sretna. Meni je tamo lepo, dobro i deci i svima i volim taj Izrael, ne znam zašto, ali volim. To je, kaže, tamo su sve nacije, ima tamo iz celog sveta valjda. Iz celog sveta ima narod. Tako, ali sve žive dobro. Ko vole da radi, taj živi. Jedino ako neće da radi, onda nema. Ali ko će da radi, nađe posao, samo da nešto on hoće, šta se mu pruža, šta mu daju, ali inače može se živiti. Jako dobro. I naša mala država sve vremenom je rasla. Mi kad smo stigli, bilo je preko 3 miliona i za ove sve godine sad je preko 7 miliona stanovnika. Napreduje jako lepo. Za Jevreje je Izrael sveta zemlja. Odakle dolaze ljudi u svoju svetu zemlju? Ima iz svih država, ima iz arapskih država, ima puno, jako iz Rusije su došli preko 1,5 miliona. Došli su iz Rusije koje imam i prijateljice s njime, Mila i Roza. I uvek je iz početka bilo potrebno im pomoći, nisu znali jezik samo ruski.
Onda sam ja bila prevodila s njihovi, upućivala ih ili išla s njima po lekarima ako su trebali. A kažete mi, kakva je Izrael zemlja? U kakvom pogledu? Pa sad ste rekli, sad smo rekli da ste ambasador, pa da. Šta biste vi voljeli da mi koji nismo u Izraelu bili znamo? Da dođete znamo? Da posetite Izrael. Ja sve zovem da dođu da posete, da vidi, to je mlada država i mala, ali lepa. Šta to znači lepa? Zašto je lepa? Što ima u toj maloj državi i zemlje, i peska, i mora. Šta hoćete, sve ima tamo u tom malom mestu. Drveća, cveća, sve zeleno, sve osvetljeno. Možete ići noću, ne vidite da je noć, sve svetli. Jako. Tako da je jako ugodno. Toplo je. Zima, nemamo zimu veliku, jer tamo je, može kasnije kao ovde, dobro proleće, uvek je tako prijatno. Napredna jako zemlja, jako je napredna. I mesta su uredna, gde su glavnija mesta, to je sve uredno i čisto. I ne znam tako da hvalim, ali prijatno. Stradali ste jer pripadate jevrejskom narodu. Tamo u Izraelu postoji veliki memorialni spomenik za sve koji su poginuli tokom rata. Ima, zove se Yad Vashem. Pitala sam sina baš šta to znači, juče smo govorili, on kaže da je to ime od ruke, jer Yad je ruka, a Shem je ime. To onda znači da, jer kaže tamo sve ide na... I svaki ima nešto ime, ima svoj značaj. Da je to, kako to može se kasti, ruka, ime ruke ili to je prevod kad se tako prevede. Tamo su imena i vaših roditelja? Svi poginulih su tamo. Svih 6 miliona? To je vredno pogledati, taj muzeum. To je novi jedan, ne znam... Baš su govorili jedan put koliko je to, na kako je to veličini, veliko, nešto jako lepo, što vredi pogledati. Koga to zanima stvarno, ne? Tamo sve slike ima. I te kose kako su nam skinuli, i odela kako su nam skinuli, gomile. I ma, to je nešto. Onda ima poseban... Jedan deči, što su puno mala dece poginulo isto. To je jako lepo isto. To je da čoveka vata, tako ima, kako se to kaže? Jeza. Jeza, kad se uđe u deči tamo. Šta je vas sačuvalo? Kako mi je lekar kazao, kad sam se tu lečila, jer kad sam došla, počela sam i bolesna sam, imala sam ovu... kako se to kaže, bolest, i reuma je došla, i kad se pada, i pena na usta je dolazi, kako se to zove, bolest. Epilepsija. Epilepsija. I onda lekar moj je kazao tako, Boriška, vi vaš život možete zahvaliti vašoj kondiciji. Ceo vek ste radili i sad opet radite. Šta radite dobrovoljno? Ja idem sa ženama, imamo klub ženski, gdje idem 3 puta nedeljno, onda pravi, imamo 3 puta nedeljno vežbe, idem na vežbu, 3 puta nedeljno idem na bazen na plivanje, a 1 put nedeljno pravim dobrovoljni rad, tamo u tom klubu našem, tamo onda imamo predavanje, uplaćujemo svaki mesec 35 šekela, to su naše pare, šekel. I tamo onda svaki imamo jedan put kad imamo rođendane slavimo ili kad je neki praznik, pozove se pevačica, muzika ima. I uvek ima neke zabave i imamo predavanja i tamo idu te pare. A o čemu imate predavanje? O raznim stvarima. O ishrani, o kako treba čovjek da se ponaša prema deci, prema starijim ljudima. I o životu, i o politici, i o parama, šta god se hoće. Uvek ima neko predavanje. I ja jako volim tamo da idem, jako sam zadovoljna. I tako sam zauzeta po cele nedelje. Nemam vremena. A kad imam jedan dan slobodno, to je
subota, onda idem u šetnju ujutru. To je moje cijelo nedeljno zanimanje. Deca su se poženili, imam unučadi, imam već pravunučadi i tako se sastajemo uvek. Koliko puta ste baka? Koliko puta sam baka? 10 puta, a prabaka sam 6 puta. Pre 5 godina ste izgubili muža? Da, pre 5 godina ostala sam udovica. Živim sama, ali imamo čega da živim, jer kod nas ima staračka penzija, a imam i po mužu penziju. Tako da od toga ja mogu lepo da živim bez problema. Tamo ne skidaju, da samo jedna penzija. A šta vam je sačuvala mladost? Mladost Izraela. Dobar život, šta može? Šta može? Samo dobro se živi i nema se brige, jer ja ne vodim brige celog sveta. Vodim svoju brigu i sam se ja tako tamo snašla i imam da idem, vežbam, plivam. Tako da to sve dobrovoljni posao radim, jer sam u penziji već dosta godina. Da ne sedim kući, ja ne volim da sedim kući, ja volim da budem, volim ljude, volim u društvu. Upoznali ste Borišku Jurik Valfiš, Jevrejku rođenu u Kultinu, ženu koja je sačuvala mladost zato što je uvek vesela. Novi susret sa vama i novim našim strancima nestrpljivo čeka vesela Jelena Stamenković.